Nismo pa mi više u istoj stranci. Ja sam došao ovdje da podržim. Fair play, da, ja nisam više u vašoj stranci. I da mi drago. Pali. Ma jo, jo, jo. Gdje je daleko? Sudio! Thank you.
Yo,
nemoj nas drugi, Danila. Gledaj, tako smo bili djeca. Nemoj Danila, Bog. Ajde nazad, otvori Rijeka!
Bravo!
Ganja. Sada evo
Adi, ubaci, adi. Adi. Nije samo gul. Sveko mislila. Juli. Oh, John! Odmah vidu, ne pušta. Odmah vidu. Bravo, bravo. Dobro je vidu. Ona
Rekao ti ja priču. Dobro je, lakše se piše. Eto, Amar. Hoće mene pita, što ti interesuje? Ja ne znam, neću dobro. Što ću izi? Kad je falno, onda on mora svirat kada čuje. A nekad je falno, nekad opta, nekad... Au, znam. Dobro, aha, izi previše, ali mora. On je posao. Bravo, Divi. Pedro, pomozi. Bravo. Budala je rada. Nije se budala nekad. Nije se budala. Znaš ti jednog je mene ovo? Jele mene. Iz Olimpika. Tamo kje je? I golmana. I golmana, ja. Gledaj golmana, evo, teta. Teta je radi što odjela je malo. Oću da tu što je još. Ovo je golman pa. Evo. No, kako je zvijek. Tu će ti igrati u vijezu. Thank you.
Thank you.
Jeste.
Jeste, jeste. Pazi opsad. Opsad, smajke! Idu, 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 idu
Kako budu pomagali? Pa ne, mora nekom pomagati. On se riješio. Kako smo mi igrali u Kreševu, da ti izlaš? Čula sam, kaže, ne znam kako se dobro. Što su se načekali? Što smo se mi načekali, 5 sati. Ima svoje čari, a ne njih. Bilo nam je lijepo. Priroda. Jesi, živa nam je puno vruća. Hajde Dim! Jači je na lopu, bravo, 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 puca, hajde, puca, gdje? Sali, sali! Bravo, Smajka! Ajmo, ljubi, Smajka! Ajde, ajmo!